Dear Director, ladies and gentlemen, uh, Minister, is an indeed an, uh, a great pleasure for, uh, for me for the European Union delegation to accompany the start of the work for this uh, uh, building. Not only in, uh, uh, an important uh, building, uh, an important uh, uh, architectural uh, uh, element, but also what, uh, especially what this uh, building will be, uh, will be about. Uh, rule of law is uh, a constant uh, element in our work, in the work we are doing together with uh, uh, in the government of, uh, of Serbia uh, to uh, promote uh, um, a uh, fully established uh, uh, system of rule of law in the accession of Serbia to the European uh, uh, Union. The Chapter 23 translates uh, and also channel into an accession process. What the rule of law is about uh, is an important element for the working, uh, um, an efficient uh, uh, element of a life of a democratic uh, country, uh, together with 20, Chapter 24, the part on human rights. They are among the most uh, sensible and important elements for Serbia's accession to the, uh, to the European Union. And Certainly, uh, the European Union has uh, worked quite closely with the uh, Serbian government, but with all many other uh, institutions to provide uh, better education, better training to the judges. So this is what the judicial academy is uh, is about: uh, to have, uh, I may mean, I mean, say, the temple of education uh, for the uh, for the judiciary system in this uh, beautiful uh, beautiful uh, uh, building. Zadovoljstvo mi je što je, evo, nakon gotovo tri godine priprema početka rekonstrukcije zgrade gde da će biti smeštena pravosudna akademija, imamo priliku da i ozvaničimo radove koji su započeti početkom ovog meseca. 2019. godine navršava se i deset godina od kako je usvojen zakon o pravosudnoj akademiji koja je počela sa radom početkom 2010. godine i ono što je bitno da je Srbija i tada repoznala značaj ove institucije koja pre svega treba da jača integritet sudija, njihovu nepristrasnost, stručnost i odgovornost u postupanju kroz veštine i obuke koje već godinama unazad primenjuje. Ono što želim da istaknem da Pravosudna akademija je za ovih gotovo devet godina rada imala dosta izazova u svom radu, vrlo često neplanirane aktivnosti koje nismo mogli da predvidimo, pre svega zahvaljujući odlukama Ustavnog suda, ali se ona vrlo brzo prilagođavala tim izmenama, izmenama i zakona o sudije i zakona o javnom tužilaštvu i mislim da je za ovo vreme opravdala i poverenje koje je dobila i odgovorila svim izazovima. Pre svega kroz obuke koje su sprovedene za nosioce pravosudnih funkcija, ali ne treba zaboraviti da širenjem nadležnosti ministarstva pravde kada je reč o uvođenju novih pravosudnih profesija širila se i nadležnost pravosudne akademije tako da ona danas pored toga što je nadležna za obuku nosilaca pravosudnih funkcija nadležna je i za obuku javnih izvršitelja za obuku javnih beležnika i samo neki primeri pokazuju koliko je odgovorila tim izazovima Moram da istaknem zakon o uzbunjivačima, zakon o osuđenju u razumnom roku, koje su bile potpune novine u našem pravnom sistemu, gde upravo dobru implementaciju tih zakona imamo zahvaljujući sudijama koje su prošle obuku kroz pravosudnu akademiju. Tu je i zakon na koji smo i takako podnosili, zakon o sprečavanju nasilja u porodici, gde je obuku prešlo preko hiljadu učesnika i sudija i tužilaca i policijskih službenika, ali ono što smo radili zajedno sa pravosudnom akademijom i kroz IPA projekat 2013 to je prevencija i borba protiv korupcije, to je obuka svih onih koji postupaju u skladu sa zakonom o nadležnosti državnih organa u suzbijanju organizovanog kriminala korupcije i terorizma, tako da, zahvaljujući i zakonu o sprečavanju nasilja u porodici i zakonu koji se odnosi na korupciju, preko 1800 učesnika je prošlo ovu obuku. Sa druge strane, ukoliko gledamo koliki su uspesi Pravosudne akademije, govori i podatak da za dve godine, za 2017. i 2018. bilo je preko 20.000 učesnika na obukama preko 800 događaja i to samo potvrđuje upravo da pravosudna akademija odgovara svim izazovima i zadacima koji su postavljeni pred njom. Ministarstvo pravde će i dalje raditi na unapređenju kapaciteta pravosudne akademije. Mi smo 2015 godine uspjeli da dobijemo ovu zgradu zahvaljujući zaključku vlade koji je dodeljeno ministarstvu pravde za potrebe pravosudne akademije. Zahvaljujemo i delegacije Evropske unije i pa projektu koji je izdvojio 3 miliona evra za rekonstrukciju. Do ovog današnjeg dana je došlo, zahvaljujući naporima Ministarstva pravde i naporima delegacije Evropske unije, odnosno Evropske komisije, koja je izdvojila sredstva za temeljnu rekonstrukciju zgrade i kao što je rečeno i za kupovinu još i IT opreme, tako da i po projektu mi ćemo... Ovu zgradu, kao što vidite i ovoj 3D animaciji, što sam ja rekao izvođačima, da je to minimum standarda koji mora da se postigne, a da ćemo ovaj i uspeti da sledeće godine otvorimo jednu novu zgradu, koju ćemo zgradu iz 1925. godine prevesti u 21. vek, a opet da zadržimo tu lepotu zgrade iz 25. godine. U ovoj zgradi imat ćemo 12 različitih sala za edukacije, za rad radnih grupa, Tako da će na taj način čitav rad pravosuđa biti unapređen i u domenu stručnosti i u domenu e, efikasnosti, ali isto tako i da bude otvoreno za sve radne grupe i potrebe koje imaju i državni organi, pogotovo e, ministarstvo pravde. Zato, kažem, u ovoj zgradi imat ćemo 12 različitih sala kako bi se mogle i sudije obučavati, ali i notari, i sudska i tužilačka administracija. U znak zahvalnosti a, i delegacije Evropske komisije i njegove ekscelencije ambasadoru Fabriciju, mi ćemo dodel, dodeljujemo jedno priznanje i ambasadoru, a posle ćemo i ministarki pravde, na a, doprinosu da smo došli u ovu situaciju, a sledeće godine mislim da će biti ovako još lepše i luksuznije. I isto tako zahvalnost dugujemo i ministarstvu pravde i Ministarki pravde na zalaganju i na dobijenju zgrade i da bi isto imali šta da renoviramo. Ja još jednom da se zahvalim, da se zahvalim a, i delegaciji Evropske unije, ali i ministarstvu pravde i vladi Republike Srbije da kroz ovu zgradu i kroz odvojena sredstva vidi se da to što ministarstvo pravde i vlada Republike Srbije govori da je pravosudna akademija jedna od najznačajnijih institucija od kojih se mnogo očekuje a i Evropska unija u svojim prelaznim kriterijumima i merilima i u mnogim izveštajima navodi pravosudnu akademiju kao ključnu instituciju dodelom ove zgrade i odvajanjem sredstava u visini 3 miliona eura pokazuju na konkretnom da to što govore i misle i da to što se traži od nas, od Srbije, da to ovaj, se i podržava od strane Evropske unije. I moram još jednom da, da navedem i mišljenje Venecijanske komisije koje je jasno reklo da pravosudna akademija treba da bude ustavna kategorija i to mišljenje isto došlo zahvaljujući i našim prethodnim rad, ra, radovima i, i onim što je pravosudna akademija uradila, ali i ono sve što se od, očekuje od nas. Ja se nadam da će se poklopiti sa uh, usvajanjem ustavnih amandmana i uh, ovaj, novih zakona i otvaranjem ove nove zgrade, jer znate kako što je veći stepen vidljivosti, mislim, i jačine institucije u Ustavu, to onda podrazumeva i veći stepen odgovornosti svih nas.